Мисс не сели tamo, brate, na jug. Tamo je uglavnom beda, što se Poljske tiče. Ovde na sam sever su ljudi bogati, obično. Lol. Dep. Osim onaj tamo centralni deo Poljske gde su jezera, tamo su ultra bogati ljudi. A ostatak, ono, šarene. Ma svud imaš, brate. Iče, stupine. Razmišljam se da li se ovde isplati da uzmem abatura, ali... nešto ne baš. Slišali smo jako. I don't do a call. Lol. Kurec bio za... Ja sam uzao divu... Pa A znam, da... nego kurec bio za da si teo. da... Idemo. Dragon Diva. Ovaj skin mi se najviše sviđa, zato što iako je Dragon Diva do jaja skin, ne sviđa mi se kako izgleda ikona dole levo u toku partija, sve nešto žuto, crveno, ne. Ko izmuljano jaje, vrat. Dobro, ti i ja neće da imamo problem. Znaš šta, ovde i nije toliko strašno što je Karazim healer. Zato što svi imamo heal neki. Ja imam lifesteal, ti imaš lifesteal, Thrall se na spellove heala. Ne, ja imam spell, nemam lifesteal. Ja imam spell. Što kažeš? Isto imam spell. Samo Liming nema. Ali Ming igra zajedno s Karazimom, to je sad njen problem. Ja sam baš za to uzao divu sad. Commencing in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. To victory. Sounds like a plan.
Oprem. Ponadao si mnogo. Trebalo ti išao gore. Šta je ovo brk razima ti išao dole? Begi. Gledaj da ga bijem, ja te manda levelujem. Ovaj talent. Ejecting! Namestio sam se namjerno da ne uvate nju. Tačno sam znao. Uvatili me, namestio sam se namjerno nego. Jer sam znao da imam veće šanse da preživim od nje. On lud! Evo je budala, bre. Majke mi. On lud. Sam sam se pomirio i sam čekao sam. Brate, on iza trojice uletao. Šta radi čovjek? Uiii! Ne razumem. Kakva mu je ideja, brate, da ovo lako radi? Idemo gore, ajde. Uličem sa sredine. Stani u govoru. Idi. Evo te ogove. Idem da onda pomognemo ovoj dvojici. Budala. Teo da unavata trala. I ja sam ga pomerio. U, ali abatur ga je drži. Ne vredi. Nisam mogao ništa da radi. Idem. Barat. Uzmi kreni kampove. Thank you.
Ne mogu ti pomognem. Spasio ga jebeni jabar. Nije bitno, preživel sam ja, jebote. Jer sam ostao da poginem, da bi ti mog da pobegneš, ali... Sreća nisu mnogo sposobni. Pulaj ga ti, pulaj, al džaba. Leđa ljudi, leđa ljudi. I pojedem. E sad ću da pogledam. Ja sam se vratio za ovaj temple, jevi ga. Odlično bre. Otišću na to. Matam pljuk. Ja. Red von den Johnny Walker? Ja. Bre, Johnny Walker, šta ste okolišete tu, bre? Abatura, abatura. Jesi ne bre ovoga, bre. Ovoga s abaturom. I zajebao me tral, brate, urnuo me.
And I'm dead. Moj da gineš, moj da gineš, ne mogu ja da pobegnem. I tried. A ne, imam pa šta, evo. Uzeli bossa, pene. Nevjerovatno. I'm running! Uzeli camp. I'm not running anymore! Pate joj gul, danas i treba. Okolo. Priš ga, majku, tebe. Bi to gabatu. Heal, neko, somebody, heal me? Imao si shield, imao si shield. Bot ima objective isto. Okay. Ovaj bučer je znači ono, brate, ne razumem. Zašto? Udri na tower. Ima ovo moje govno možda. Sfirovala, tam. Mhm. Boom! Blah, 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 blah! Neće da može.